Rekao si, ok, imaš prehranu, treniranje, imaš i suplemente, rekao si da ti ovaj slaže i hemiju, koliko možeš o tom govoriti, kakva je situacija? Ja vidi, ja nemam problema ni s čim. Pa zato te i pitam. Ja, vidi. Imam jako dobre sponzore, California Fitness Sport, koji su sa mnom 11 godina. Oni bez njih vjerovatno ne bi mogao da izguram to, oni me stvarno snabdevaju sa najboljim suplementima i ono bukvalno nemam. Šta koristiš se osim proteina, izolat? Znači vjerojatno i BCA, kreatin, šta se ima? Koliko imaš vremena? Imam vremena, koliko god treba. Šalim se. Vidi, BCA, glutamin su obavezni. Jasno. BCA, glutamin. To je za oporavak. Esencijalne aminokiseline. Dobro, to je za Fusion za rast mišića. Taj whey protein. Vitamini, ima kreatin sam počeo da uzimam, jer ja kreatin nikad nisam mogao da pijem. I sad je izašao taj novi proizvod, kreatin se zove. Kreatin nisam mogao jer mi je stomak poleo i skupio mi puno vode. I nisam nikad mogao da ga pijem, a dobar je, super je proizvod. I sad sam počeo taj kreatin sam ubacio. Omega 3, multivitamin, vitamin C, NAC, ZMA. Šta još uzimimo od toga? Šta imaš neki... Citrulin. Citrulin. Dobro, šta je to? Citrulin, to je isto ono, jedna od aminokiselina, ono malo za snagu, malo te pojača, to je kao u pre-workoutu. Ja ne koristim te reaktore, ali Miloš mi je dao recepte za pre-workout, intra-workout, to je ono njegovo što, po čemu je čuvan. I onda ja bukvalno sam sebi smućkam pre-workout. Intra-workout i stvarno su super stvari. Čekaj, to je nešto što te digne prije treninga da si ono... Da, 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 i napunite. Ali rokneš kavu prije. Šta? Ja sam znao kavu jednu, espresso prije vježbanja. Ne, meni ne prije zato što imam visok krvni pritisak. I onda ja izbjegavam. Mislim, pijem ja kafa, razumeš, ali pre treninga ne volim kad mi ništa što će da mi puls ubrza. Kužim. Znaš, ja beta-alanin, na primjer, ne uzimam, zato što beta-alanin te diže, ono, bocka te sve i ne prije mi. Ne prije mi ništa od toga. Ima puno tih boostera prije treninga. Čuka i izaći kroz vrat. Ne, vidi, ja napad panike dobijem od toga, razumiješ, a poče čuka da mi lupa i ono... Da. Znaš, uopšte mi nije mi prijatan trening. Ja sam znao te boostere, će opet prije i primiš, odnosno, ono, kresneš jedan i onda dođeš, primiš uteg, bok to ono čuka, misliš, ovo ću preživjeti ovo. Stvarno znaju biti boosteri gadni oni prije treninga, oprosto, prekinuo sam te. Ne, mislim, u suštini, plus minus, ubaciš neki, ono, arginin, uzimam, plus, minus, sve. Stvarno to je to. I šta imaš neki ritual dnevni? Ne, imam tačno kad šta uzimam. Znaš, šta uz koji obrok pijem, šta pijem pre treninga, šta pijem posle treninga. Stari moj, to je cijela znanost. Kad šta jedem, vidi buraz, znaš šta je to. To ti ceo dan samo da gutaš tablete i da jedeš i da treniraš, bukvalno. Pićku, materin, katastrofa. E, ali vidi, ja sam se prvo stvarno zabrinuo, moja žena je molekularni biolog i genetičar i radi u laboratoriji. I ona je bila protiv toga svega, međutim Miloš kad je došao i kad ju je stvarno ovako razložio i otvorio šta je za šta, šta ima benefite, šta je ovo, zašto nije dobro da ja ne uzimam ništa od toga. Znaš, jer moj životni tempo je jeziv, znaš. I isto tako kao što moraš da uzmeš neke medikamente za neku bolest, tako ti treba da uzmeš nešto da bi ti mogao da opstaneš, da bi tebi organizam bio jak, da bi prošao kroz sve to što ti radiš. Razumeš? Znaš, i onda je ona to prihvatila jer stvarno je sve i ona mi vodi računa, vadi mi krv, kontroliše me i stvarno se vidi pomak na bolje. Razumeš, ili ja sam se raspadao iznutra. Znaš, ja sam isto trenirao kao manijak, ja uvijek treniram kao manijak, a nisam imao odgovarajući gorivo za to. Razumeš, znaš, voziš avion na mazutu. Jasno. Jebi ga, sad ubaciš kerozin, vidiš kako letiš. Znaš, i ja kažem, ja nikad neću biti tip koji će da laže za nešto sad. Znaš, koliko da ima tih, kad krenu da mi pričaju ti, ono, fitness influencer i ovi, oni naturalisti, levi, desno, on veću rame od glave ima. Razumeš, ono, vaskularan venu ima ovdje, razumeš. Da, sve je čisto. Da, i onda su sve našno čisto, sve na ono piletin, da, reko, piletinu stavi u bočicu, ovako i bode piletinu u bulju, razumeš. Znaš, to je super piletina. Znaš, koncentrat piletine ide kroz bulju. I mislim, u toga mi je stvarno muka. Znaš, i to nikad ne bi... Šta mrziš te fejkere koji zapravo znaš šta stoji iza toga... Znam šta ima, vidi, ja ću ti reći, ja sad toliko imam iskustva i znam i gledam, razumeš, ja sve izučavam i stvarno ulazim u bit svega. Znaš, i ne volim kad se ljudi foliraju.